I pozdrav ljudi, danas igramo Minecraft, trenutačno smo na CubeCraftu. Ljudi, ako se pitate zašto mi je ovakav skin... Duga priča. Duga priča, ali sad ću vam samo reći, tija sam ovaj skin, ali mi nešto nije tijelo staviti skin, pa sam mora stavljati ovako ime Fronix da dobijem ovaj skin. A ovaj skin... A ja sam dobija svoga Didicu. Ali moj skin, Didica je prezakon. Vidi ga skroz, gledaš, alo. Lova vampir ili šta. To i... ja i ti smo sami. Igramo Team Skywars. Ne, neko nam je uša, tamo nam je neki lik uša. Nema vez. Kako su dvojce? Mi imamo cijeli tim. Nema vez. Al barem je velika mapa. E, prezakon moj skin, vidi, neki kostur. A moj najljepši, šta nije ti... nego moj, Didica. To je dikonja što on može slomiti rebra i onda i te... Pa da, ubrate letvona. I to je to. Dođe ti ono doma, ono. Oh my god, imam lavu, to je stresno kantija. Imam diamond cipelice, kapu i gač. I diamond ovu. A ja sam sute da... A ja sam najbolje ovo. Redstone. Ali šta će mi lapis? Pa šta će ti reći? Pa a lapis ću uze ako treba nešto enchantat, ipak smo... Ja imam 14 lapisa. Ja nosam verziji. Opa, ala! Vamo je sa strane diamond koliko sam... Jel imaš ovaj... Ja kopam diamond. Jel imaš gla... Jel imaš... Jel imaš kapicu diamond? Da. Sad ću ja napraviti sebi podijeliti. Dobro, imam duplo. Znam, troduplo imam. Ne treba mi, mislija sam od metala da ga ispečem i napravim. Prsluk, ali ne treba mi, sad ću ga od diamonda. I ljudi, ako malo trokaje, to je do servera, ne do mene, zato što server ima tonu ljudi, pa malo trokaje. Ne, popularan server, mislim. I ovo je CubeCraft, ako ste čuli na početku. I ostavit ćemo vam IP u deskripciji. I uskoro ćemo dijeliti premiju, ne. Vidiš krinjala? Da, nije ništa dobro, ovo ćemo šiknuti, ovo mi ne treba. Ovako ćemo to staviti, ooo. Jel ti treba prsluk dijamantski? Ne, a jel imaš luk i strelu? Luk, luk mi treba. A dobro, imam ti ja dva luka. Ok, daj mi. Ajme, ja sam spržio svoj luk. A evo ga. A imam mrežu. Imam mrežu. Dobre, imam, di si ti? Nit, kak se već ozove. A di si ti? Ja sam odem doli u rudnicima. Aj, ovo ćemo zadržati. Di si ti? Doli u rudnicima. Aha, vam. Gajde, dolaz vamo. Čekaj, neka pogubim se lav. Ok. Oj, bože. Evo ti. Evo ti diamond pickaxe ako ga... Imam ja. Ja imam sve, ja sam full dalje. Vidio? Ja sam i ja. Ja uglavuč. Da, ne troši jer... Čekaj, jel ti imaš... enchantani prsluk? Ne. Evo ti. Imaš ti enchantane gaće za mene? Da, nemam. Aj se idemo ih napadat. Ljudi, jeste gledali jučer gej paradu. Paradu se samo kaže. Dan. Kako ono? Ovo je naš, evo crveni! Dolazim! Da, ovo je smotan, ovo je baš smotan lik. Ha, ti sve smotan. On stoji ovako na rubu, škrinja. Stoji na rubu i... Ja sam napao neki! Imam ti diamond prsluk. Jel ti treba diamond prsluk? Ne. Okej. Šta, ovo nema nikoga. Ja sam neku potoku samo, ovdje nema nikoga. Sekund. Eno, naši... Vidim, tamo, mi smo pokorili sve.
Nije, pogledaj, klikni tab i vidi koliko je ostalo ljudi. Crven, crveni. Ovo je moj, ja sam da... Hacaj! Gdje si ti? Jeee! FK, lagaj! Da, imam... Imam... Neki lik došao slavo našega ubija za malo. Oh, naš ga baća, naš tima, hak, znaš koji. Ej, prik... Sredina, nisam... Bacija se, nije ti ja da umra od mene. Ovo mi ne treba. Imam ti... Ja sam, ja još malo pa ću doći do sredine. A di si ti? Ja sam ti na crvenom otoku, opet sam skupio ovo sranje. Čekaj, pričekaj mi na crvenom otoku, pričekaj. Ovo mi ne treba. Uzet ću vodu. Ovo ću uzet i lavovo. A meni ukući... Previše trokaj, ne mogu ništa. A, ništa? Eno crveni! Di, di ti je? A mi smo napali. Pa da, mi smo na crvenima. I mi isto. Pa ja sam na crvenim. Aaaa, spržio me! Alo, dečko, neće vam pa se tako... Pa ti nisi na crvenom otoku, crveni otok tamo gdje sam ja sad malo prijebija. Ti si na koji je, ko su ti? Ko su? A ne znam koji je to otok, ali uglavnom došli su na crveni. Naravno, ja i ovaj lik pobili sve crvene. Došli na neki crveni, njih nekoliko... dvojca, on ti ima, on ti nju će full diamond. On ljudi ti ima onaj. Ljudi, preteško je pronaći ove likovi kad ih nađemo. A vidi ovo! Vratit ćemo se. Oni se pored tamo. Ček. Ljudi, ipak je bilo to da nema ljudi. I pobjeda! Ja sam napravio zadnji kill da znaš. Didica uvijek pobjeđuje. I pozdrav... Kjubleta, kjubleta! Šta? Ti šta? A da, ja ne. I doviđenja ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. GG!